Da pozdravim skup, drage dame, gospodo. Ja sam Vidoje Purić, živim i radim 45 godina u Francuskoj. Roditelj sam 3 dece, ćerku i 2 sina i 7 unuka. Deca su mi uspešni biznismeni. Ja kao patriota, pošto sam uredio neki život u mojoj deci, ajde kažem da ja idem u moju maticu, u moj rodni kraj, nešto da učinim, šta mogu ja za moj rod. Nažalost, s ovog skupa moram da kažem loš ambijent do bola. 2012. godine sam ja došao u Srbiju, to sad sam potrošio neka 2 miliona eura i non stop sam na živcima, na kraju da eksplodiram. Sve zato što naše institucije ne funkcionišu. Funkcionišu, ali negdje ako nađem nekoga u kafani, da ga nešto zamolim. A ja nisam naučio da molim, ja sam postao to što jesam. Moja deca uspešni biznismeni. Preko 100 radnika zapošljavam u jednom malom mestu koje se zove Saint-Tropez u Francuskoj. Radim najbogatijim ljudima vile. Sve uspeo, nisam nikom kucao na vrata, nisam nikom ništa molio. Ja u mom mestu moram da molim i kumim svaki, bit će sutra, danas, prekustra i tako se to uče. Administracija nam je, sačuvaj Bože, katastrofa. A pogotovo kada kažeš da se ne slažeš sa aktuelnom politikom, onda si ga zakovao za sva vremena. To moram da kažem jasno i glasno. Svi vi to znate da je tako. Svi znate. Čast nekim izuzetima koji još nisu došli. Da nije to toliko crno, ja pokušavam na svaki način, pošto sam ja borac, ja ću uspeti. Uspeću ja da dovedem taj moj projekt do kraja. Ali kako? Posle 45 godina kao Jugosloven i Srbin u Francuskoj nisam nikad imao francusko državljanstvo. Sad sam se dosetio da postanem Francuz. Smešno je i žalosno, izdržao sam pritisak, pošto i mi viđeni ljudi, ja to znate i vi koji ste nekad bili u organizacijama, pošto sam predsjednik naših udruženja od početka kada sam došao u Francusku, svi mi viđeni ljudi smo imali pritisak za vreme rata od tadašnje države gde sam ja živeo u Francuskoj. Imao sam ja od njih isto pritisak, pa su me pritiskali, pa su me blokirali i one račune na banci, svašta, levo, desno. To je politika, to je tako, izdrž, pa ćeraj dalje. Prešao to, uspeo, decu osposobio, ajde rekao i nešto je u selu. I to što sam uradio. I ne može. Sada moram svu moju strukturu da promenim i dolazim sad kao strani investitor u moje selo, ja kao strani investitor, i onda kad nešto ne bude jasno, nažalost, to nisam nikad mislio da ću morati, a sad moram da zovem francuskog ambasadora i kažem, gospodine ambasadore, ja imam problem. Kao što je jedan iz Holandije došao, napravio fabriku peleta u Loznici, neću da mu priključe struju jer nije ušao u partiju, nije dodao šta treba i neće. Ovaj električar njemu kaže, zovem ambasadora, zovem ambasadora, za 5 minuta smo uključili struju. A pa što zvao ambasadora? Čekaj ljudi, da ste vi normalni. Mi živimo, nažalost, ja moram s ovog mesta kao primjer da pokažem, 6 godina se borim, 2 miliona eura mojih para sam potrošio, crno na belo. Čak mi dođe čovek koji je njihov doušnik, moj prijatelj u selu i kaže, znaš šta vide? Daj ćuti malo, kaže, neće ti dati upotrebnu dozvolu. Oće. Daće mi upotrebnu dozvolu, ja ću to iščupati sad, jer ću sad da nažalost, to reče neko promenio prezime, neće menjati prezime, menjat ću ime, sad će biti Viktor. Ali to samo radim, ne, to je naš srpski inat, radim da ti lokalni, kažem ja država, ali pazi, kod nas uvijek je govorilo, glave riba smrdi, to je tako, lokalni ti, njima je to dozvoljeno da on tako radi. Ne bi on tako radili da imaš kome da se žališ. Dođe me u ministarstvo i uvijek nađem neki izgovor da to katastrofa.
katastrofa, ali ja ne odustajem. Verujte me da ću uspeti. Bili smo kod predsjednika Republike Srpske, valjda u februar mjesecu, tako bi 23. na forumu. Ja mogu da vam kažem da sam tamo bio jako prijatno iznenađen dočekom, domaćinskim dočekom predsjednika Republike Srpske. Ko kako ima mišljenje njemu, to je njegov problem, ali on je domaćinski čovjek. Ja kažem iskreno. I tu me malo ohrabrilo da nisu svi Srbi pomrli. A i danas me ohrabruje kad čujemo ovog mladog gospodina, pa i istina je, gospodo, jer on nas teraju da mi umremo u našem duhu. Mi da postanemo mumije. Jer ti kada slušaš šta on priča, mi treba budemo mumije i da nas se nikad ništa ne pita, samo izvati stvari dalje. Ali kad vidim ovu mladu gospodu, mislim da to me posjeća na moju djecu, jer imam mnogo dobru djecu. Svako svoj fali, ali moji su slični. I oni su slično ovako, imam jedno ovako istino braticu koji i on ide po celom svetu, levo, desno i tako, i imamo dosta ministarija i u Engleskoj, i u Rusiji, i u svim državama i tako. On je sad taj neki kontakt za ljudi. Znači, nismo umrli i duhovno su Srbi, nisu slomljeni, govore čisto srpski. I tu sam se... Znači, nisu nam svi... A pogotovo ovako kad vidim momke koji se uključuju u ovo društvo, to me još više podiže da nije ovo moje vreme izgubljeno, ovih koliko godina se ja borim da mi Srbi budemo ovo što jesmo. Mislim da ne ovo što jesmo, da budemo ono što treba da budemo, a ne što ovo što jesmo ne valja. Mislim, ovo nam nije dobro. Mogu bi mnogo tih detalja pričati, ali vam kažem, odavde poručujem. Jer ja 100% ovdje imam najmanje 3 doušnika koji će ispričati, ali ja volim nek ispričaju, pa kako god okrenu, oni im tamo gore, kako god im okrenu, da znaju da mi postojimo. Gospodin Stanojević i ja smo bili na zadnji skup što smo imali, to je bilo u Sava centru u Beogradu 2012. Tako bilo u februaru 13. Na dan kada je se naš predsjednik oženio mučki, nije mogu kao čovjek da se pokaže da se i oženi, razumiješ, a imao pravo da se ženi, što nije pravo da ženi predsjednik. Taj dan smo imali skupštinu u Sava centru. Iz našeg komšiluka. Jeste. A zato nije. Da. Nama je prisustvovao gospodin Dačić i taj isti Dačić. Ja sam u duši ljudi socijaldemokrata. Ja sam za socijaldemokratiju da svi žive, da radi. Ima pravo da bude ko šta hoće, ali ja sam takav. I normalno je da meni više to liči da ja pomažem takvoj priči koju on vodi, ali on kako je rekao da mi ništa ne značimo u svetu, to je mene toliko razočarano. To je mene toliko zapaljeno. Da on ne zna da ja lično u mom novčaniku imam adresa više milijardera nego što on može da zamisli. Ljudi s kim ja radim, ljudi od biznisa, s kim bi ja mogao da ih dovedem u Srbiju, s kim bi mogao da razgovaram, ali ne mogu ja moje ljude da potrošim za lulu duvana. Ja sam njih gradio ceo život, ja sam njih gradio mojih 45 godina. I ne mogu da ih potrošim u mojoj otadžbini, da kažem, aj ti uloži vamo i da ga oni sutra deru. To može samo doći neki lobby koji će između njih da podele neke pare, jer iz državnog fonda ide po 5 ili 10.000 po radniku i zaposle ljude tamo, šta ja znam, rade par. Imamo mi ti slučajeve u Loznici, imamo fabriku čarapa, Italijani su došli 15 godina poreza dinara ni isplatili. A njima se, i sad nešto će produžiti opet ugovor još po 5.000 po radniku. Pa ti daš 5.000, a tebi radi znači više od godinu dana džabe. Imamo kompanije isto tako da je ovo Što su roditelji radili? Molim. Država dala plati, plaćala poreze, plaćala sve za radnike, oni su radili. Molim se. Prije, pošto sam i ja odbornik u Skupštini, ali nažalost to me i košta, ali šta ću? Hoću da kažem šta mislim u Skupštini našoj u Loznici i moj sestri Dragan. Prije koliko, ne mjesec dana, doći nam neki Kinezi tamo, treba da im se da neka parcela zemlje koja nas košta preko 5 miliona eura, grad, da im se da, u redu, on će doći, nigde nema, da li će on nama preneti tu tehnologiju, šta će on nam uraditi, ništa, samo će on zaposliti radnike i šta je najgore, trajno vlasništvo im dajemo zemlju.
trajno vlasništvo, ali to je došlo odozgo. Jer nije mogo gradonačelnik, iako ja sa njim ne slažem da on odluči, jer on je naterao ove njegove da glasaju, nije on mogao da odluči da to ide u trajno vlasništvo, da mu ovi odozgo nisu rekli. Ali on se negde utalili i mi imamo takvu vlast momentalno. Takvu vlast. Ovo što pričam, znam da će biti opet prozvan, ali šta me bole ovo? Ja moram, ne mogu da ćutim. Izdržat ću, bit ću Francuz. Ako treba, ja sutra idem za Francusku. Sad sam došao iz Srbije, sutra idem za Francusku. Ako treba, sačekati tamo moje državljanstvo, pa će se vratiti kao Francuz. Ali neću nigde da kleknem, kažem ja, neću. Ne dam nikom žutu banku, jer nije zaradio, imaš ti tvoju platu. Ako se ne sviđa radno mesto, menjaj, pa zaradi više. Nemoj praviti reket. Prave nam reket onoj sirotnji. Nema korupcije. To sam ja.